Mislim da sam vas sada razbudila sve ovim spletom i ovom muzikom. Njegova harmonika nije obična i on je jedini koji balkansku muziku svira na patentiranom instrumentu na bazi klavirske harmonike. To ste imali prilike da vidite u ovom snimku. Školovao se od Ukrajine do Sankt Peterburga da bi se vratio u Beograd gde ima nastupe umetničkog i komercijalnog sadržaja. Gost probudi se, harmonikaš Petar Veličković. Petre, hvala što si ovoga jutra sa nama i evo čestitke, dakle, hvala na ovom mini koncertu. Dobro jutro. Hvala vama na pozivu, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro. Inače, mi smo stari znalci, odnosno, evo ja moram da ispričam jednu priču koja se desila pre nekoliko dana, smijem da ispričam kompletno, da, dakle, išla sam gradom i neko me zaustavio i rekao, Nevena, ste to vi, ja sam rekao da, kaže, pa mi se već znamo, vi ste snimali iz Lebana jednu priču o neasfaltiranoj ulici i ja sam bio sagovornik i reč po reč, rečenica po rečenica, došli smo do toga da ste vi profesor u stvari harmonike, je li tako? Predajete harmoniku? Nastavnik na zameni predaje muzičko. Da, došli ste iz Lebana ovde. Da, da. Pošto nisu asfaltirali put, ja sam odlučio da se preselim. Dođite ovdje da su asfaltirani putevi, da. Ali hajde da se podsjetimo te priče, dakle, iz vašeg sela i vaše inicijative da dobijete asfaltirani put, dakle, o čemu je bilo reči? Reč je išla o tome da tamo se godinama ništa nije radilo, da je gotovo nemoguće kolima otići do kuće. Koliko ljudi je praktično odsečeno od civilizacije zbog toga? 80-ak ljudi direktno zavisi od tog puta. I kome ste se vi obraćali? Pa lakše je da nabrojim kome nisam. Ali baš sam se obraćao i predsjedniku i premijerki. Ste nekim lokalnim čelnicima? Naravno. I ništa, bez odgovora. Oglušili su se. Bez odgovora, da. A ono što je interesantno, dakle, vi ste jedan mladi čovjek koji ste školovao, evo ja sam rekla, i u Ukrajini, i u Rusiji. Otkud povratak u rodno Leban? Malo je postalo da mi bude teško živjeti u velikim gradovima. Zašto? Nemoguće je vratiti se tamo gde nema puteva, gde je struja slaba, gde nema vode. Dakle, i uz vašu ideju i želju da se vratite tamo, to za jednog mladog čoveka u 21. veku praktično zvuči nemoguće. Nemoguće. Da, i onda ste došli u Beograd. I naša ovaj posao ovde na zameni nije prvi put da sam u toj školi na zameni. Ako se ne shvata kao reklama, mogu i da kažem o kojoj školi je reč. Naravno. To je osnovna škola Rade Drajinac u Borči, najdivnija škola na svetu. E pa divno, pozdravljamo i đake, onda i nastavnike te škole. Tako je. Da, jel svirate i đacima? Da. Da. Mislim, kad god mogu da ponesem harmoniku. Da, ja sam rekla da vi svirate na toj posebnoj harmonici. Da. Imali smo prilike da vidimo na snimku kako izgleda ta harmonika. Ova je ona standardna, je li tako? Standardna, da. Da. Kakva je razlika i u tehnici, i u zvuku kad svirate na ovoj nekoj inovativnoj, da, patentiranoj harmonici? I o kakvoj harmonici je reč? Reč je o harmonici koju je patentirao moj profesor iz Sankt Peterburga, Nikolaj Aleksandrović Kravcov. Kao i svi mi, ja sam u početku odbijao da prihvatim tu neku novinu. I onda kada sam posle nekog vremena shvatio da je on odličan pedagog, ja sam pomislio da možda je on dobar i tvorac te nove harmonike i odlučio da probam. I ove snimke što ste pustili,
to su snimci napravljeni posle samo mesec i po dana vežbanja na toj harmonici. Ona nije prisutna fizički u Srbiji. Malo mi se komplikuje ta stvar zbog novonastale situacije. I... Pitanje je kada će stići. Do kada, kako gledate na ovu, kako kažete, komplikovanu situaciju? Evo, dakle, danas svi mediji pričaju i pišu o tome. 100 dana od rata u Ukrajini. Dakle, rekla sam, školovali ste se i u Ukrajini i u Rusiji. Kako gledate na sve ovo sad? U lepom sećanju su mi ostale i Ukrajina i Rusija. I ja u ovom sukobu ne navijam ni za koga. Da, samo za mir i za obične ljude, kao i svako normalan. Što se mene tiče, svaki narod je dobar, a svaka država loša. Da, pa nadamo se da će se ovo naše popraviti. Evo, dakle, imali smo to jedno izveštavanje, sada smo vas ovako ugostili u studiju. Nadamo se da ćemo uspeti da prinesemo pa tom jednom asfaltu. Koliko je dugačak taj put u Lebanu koji treba da... 3 kilometra je neasfaltirano. 3 kilometra neasfaltirano. Kako se zove selo? Novo selo. Novo selo, pa s obzirom na to da naš predsjednik u stvari zna sva sela po Srbiji, pa nadamo se da zna i da gleda i da sluša. Pa jedno je propustio. Da, 3 kilometra u Novom selu. Pa hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama, što ste nam ulepšali ovo jutro uz ove zvuke harmonike. Ili mogu da kažem kako smo se sreli? Naravno. Da, dakle, u popodnevnim satima vi ste u stvari na biciklu, jel tako? I razvozite hranu. Tako. Da, to je način u stvari da zaradite. Dodatno, da. Da. I nije jedini način da zaradim dodatno. Kako još zarađujete? Bavim se i prevođenjem. Pa koliko radite u toku dana? Ako radite i u školi, ako prevozite hranu na biciklu, ako prevodite? Pa otprilike 10 sati je minimum, bude tu i 12 i 14. I mlad čovek, da, na početku dana smo pričali o tome kako teško žive mladi ljudi u Srbiji. Ali može onda mlad čovek da... Pa jedino tako. Uz tri posla. Osmočasovno radno vreme ili raditi na jednom poslu je nedovoljno. Ukoliko se plaća stan i... Da, jel se nekad onda zapitate, li imate gorčinu zbog toga što ste se školovali i za takvo prestižno zanimanje i dakle imate talenat i imali ste i volju i rad i završili ste akademiju i da se time bavite? Bila je nekad gorčina, ali ne osjećam neko previše nezadovoljstvo. Imam... Nezadovoljstvo zato što se narodna muzika upropašćava i to je možda veće... Šta vam smeta najviše u tim novim trendovima? Pa smeta mi što kad su me neki upoznali u inostranstvu, oni su malo googlali o srpskoj muzici i onda kad su slušali nisu imali prilike da čuju pravu srpsku muziku i onda me pitaju... kakve mi veze imamo sa turskom, grčkom i tako dalje. Da. Pa hajde onda za kraj malo da čujemo prave srpske muzike, narodne, nešto vama za dušu. Još jednom hvala i evo, dakle, vi ste neko ko, eto, pored svega ovo što radite, bavite se i humanitarnim radom, je li tako? Ukoliko me neko zove, ja se obavezno odazovem. Nastupate tako. Da. Da. Hvala mnogo što ste ovoga jutra sa nama i evo, dakle, nadamo se da ćemo ovim gostovanjem i ovom pričom napraviti neki pomak i da ćemo učiniti našu zemlju boljim mestom za život, između ostalog i Novo selo. Hvala vama na pozivu. Da, uživ. We'll be right back.